Kada sam ja u tom prostoru, u salonu, čuo ovaj zvuk, za mene više nije bilo dileme. Maxim TL508 pokreće dvocilindrični vodeno hlađeni agregat radne zapremine od 508 kubnih santimetara i 47 konjskih snaga, koji oslobađa maksimalni obrtni moment od 49,9 Nm. Oba točka su prečnika 15 inča, a i napred se nalazi guma u dimenzijama 120 sa 70, dok je pozadi guma 160 sa 60. Prednji točak zaustavljaju dva diska prečnika 275 mm i četvoroklipne kočione čeljusti. Pozadi se takođe nalazi disk prečnika 275 mm. Raspored mase je tačno 50% na prednjem i 50% na zadnjem točku. Ukupna masa skutera sa svim tečnostima iznosi 227 kg, što uključuje i zapreminu rezervoara od 12,5 litara, a visina sedišta iznosi 79,5 cm. Na dugačkim aluminijumskim makazama je montirano zadnje oslanjanje sa gasno-uljanim amortizerom, nudeći vrhunsku stabilnost i doživljaj u vožnji, kao i udobnost prilikom prelaska preko neravnina. I dobrodošli na kanal i još jednom sa nama je Igor koji je došao samo da bi se družio sa nama i doprineo ovom kanalu iz Novog Sada sa svojim Sim TL-om. Kakav je bio put i kako te je poslužio skuter na autoputu? Dobar dan, pa pre svega hvala na pozivu. Put je bio odličan, prvi put sam iskreno išao na duže putovanje, obično je to Novi Sad i okolina bliže do 30-40 km, ovo je sad kao da kažem neki veći put od 85-90 km, Bogu hvala sve je bilo dobro, put dobar, motor se solidno, da kažem, pokazao, tako da ispunio neka moja prva očekivanja. I zašto baš TL? Gde si ga kupio i kako je protekla cela ta kupovina? Po čemu si birao baš TL-a, a ne neki skuter druge kategorije, odnosno kubikaže? Dugo sam, kažem, istraživao, sigurno 6 meseci do godinu dana i kada sam prvo pogledao, probao na nekim tim družinima 125 kubika, shvatio sam da će mi trebati 250 do 300 kubika, što je zaista za neko funkcionisanje po gradu i bliže okolini optimalno i odlično, da kažem, izbor za svakog korisnika. Ali onda, shvativši da ja imam i suprugu i možda da ću imati i ćerke iza koje će hteti da se provozaju sa mnom, želeo sam da to bude unapredim, da to bude nešto što može bez problema da se pređe 200, možda i 300 km, a da to ne bude problematično. Kada sam došao kod dilera, da ih pitam šta oni predviđaju, oni kao iskusni ljudi su mi rekli, vidi, mi smo vozili i to i to, brzo će ljudi, obično njihovo iskustvo je da ljudi koji uzmu 350, 300, brzo pređu i na jače kategorije. Motor sam kupio u autoprometu kod izuzetnih profesionalaca, ovom prilikom želim da pozdravim gospodina Dragana. Sa njim sam obišao sve motore koji su tamo, odnosno skuteri, bili izloženi, čak i one koji nisu bili skuteri, da kažem, nego motocikli. Oni preferiraju svoj prodaj Zontes, tamo sam video Zontese, slabije, veće, video sam i ovoga Sima koji u salonu bio praktično najskuplji. Uvidevši, prativši Yamahu koja je zaista, za nekoga ko nema iskustvo, on prvo kada vidi estetski izgled, Yamaha T-Max dominira u tom delu, pa ide Yamaha, onda su tu kategoriji Sim i AK 550. Pregledao sam i AK 550. Ako gledam po brendu, AK 550 je mnogo zastupljeniji u odnosu na Sim, ali za mene sportski model, neke njegove karakteristike i kažem, cena koja je u tom trenutku bila
na popustu 1500 evra jeftinija od AK 550 su neki odlučujući faktor prilikom izbora. Znači za malo da bude i AK 550. Pa vidite, ako gledam cenu za malo, ali kako gledam izgled, mnogo je lepši Sim. Recimo da je Sim 508 TL bliži izgledu, ako ne 90% kao Yamaha T-Max, koji sam odmah na početku pomenuo kao neki pojam za mene kao skuteraša koji nema puno iskustva, kao neki vid segment koji bi na prvo mesto uzeo. Kakav je, što se tiče udobnosti, tvoj osjećaj vožnje? Koliko se on lagano vozi, koliko ti je vremeno trebalo da se navikneš na njega kao takvog? Recimo da sam u početku imao strah zbog toga kada dodam malo jači gas, on zaista povlači vas, jer to je 47 konja. Tako da s te strane taj strah je brzo otišao van sebe. Pratio sam mnogo društvene mreže i te bezbednostne, da kažem, emisije gde ljudi savjetuju na koji način. Primenjivao sam sve ono što sam vidio na društvenim mrežama. Čak i jedan gospodin, ja sad izvinjam se što sam zaboravio njegovo ime, on je doktorirao na toj bezbednosti, isključio mu to bezbednosti i onda... Vladimir Jeftić? Moguće, tako je. Ima dosta emisija. Ispratio sam sve koje su bile besplatne, a one koje su počele da se plaćaju... Da pozdravimo asocijaciju za bezbednost motociklista. Na taj način ja sam se oslobodio praktično u praksi i video da evo sad posle 4-5 meseci aktivne vožnje, sve što sam tamo video je zaista izvanredno. Zamerka mi je što se zaštitnik ne pokreće elektronski. Samo ručno, manuelno? Samo ručno, manuelno, ali ja sam ga isprobao, to se reši za 5 minuta. Sa imbus ključevima ima niži nivo i viši nivo. Kad ga spustite niže, on deluje kao sportski neki motocikl, međutim ja sam shvatio da meni uopšte ta niža varijanta nije nešto potrebna, pa sam ostavio ovu koja u najvećoj meri štiti vozača i zimi i leti, s obzirom da sam ga vozio od februara, štiti potpuno vozača za ono što mu je potrebno. On ima i ovaj tracking control sistem gde on ili track control sistem, gde možete ga isključiti i onda praktično na njemu doživjeti sve one sportske stvari koje mogu motocikli, driftovanje i sve te stvari. Ja to ne isključujem, volim da sam što bezbedniji. On na sebi ima ABS, ima 3 modela, kako bih rekao, ovog displeja. Pa vi možete različite teme da izaberete koje vam više odgovaraju. Svaka ta tema ima podtemu sa raznim informacijama. I tu imam neku primjedbu možda za motor koji košta na popustu 8600 evra. Možda su mogli da imaju neku Android vezu ili Bluetooth komunikaciju sa telefonom gde vi onda možete i neke stvari prebaciti, ali to ne mora da bude prepreka da biste vi uživali u njemu. Kako je njegova potrošnja što se tiče recimo gradskih uslova i onih uslova na autoputu? Koliko srče? Pa u gradu u početku sam više trošio, da li nisam dobro koordinisao moje pokrete, jači gas, sporije, pa je on trošio po gradu oko 4,5-5 litara. Na 80 km na sat on troši 3,5 litre, na 130 km na sat on troši 5,5. U nekim situacijama, ako idem i 140, troši 6 litara. Dakle, slično ona potrošnja kao, na primjer, jedna Yamaha T-Max, kad smo je već spomenuli. Jeste. Što se tiče rezervoara, on je 14 litara, ako se ja dobro sećam. Da li je to bio nekada neki plus ili minus za skuter ovakve kategorije i što se tiče potrošnje? Pa da vam kažem, meni se čini da je rezervoar 12 litara. Možda sam i ja pogrešio, ali u svakom slučaju. I ja nikada, kad god mu se upali lampica, probao sam da odem da sipam i verujte mi, nisam uspeo više od 10 litara da sipam u njega. Mislim da bi možda mogao sad, ja kao korisnik, možda bi rezervoar mogao da bude i veći, jer ja imam osjećaj da malo ja odem na benzinsku stanicu, zato što vi kad sednete da vozite nešto,
preći 100-150 km u danu je zaista ništa. Najviše što sam ga vozio je 200 km sa tom nekom potrošnjom oko 5 litara. Kakav je što se tiče vožnje u dvoje? Da, ako je saputnik teži, onda vožnja on isto dobro vuče, isto dobro ako saputnik normalno prati u krivinama, kada skrećete to vam olakšava, ali imam osjećaj kad nas je dvoje, kad smo teži nego kad sam sam. I ovako, generalno, utisak što se tiče motora, koliko dugo sebe vidite na njemu i da li posle ove kategorije ima nešto još više što vam se ponekad možda javilo ovako u glavi na razmišljanju? Dobro pitanje. Suviše ga malo vozim da bih mogao sad da kažem da sam možda uzeo 350 kubika, možda bi me vuklo sad idem na 500, 750, ali nakon polaganja svesno sam se opredelio za A2 kategoriju, što me ograničava za nekim daljim kubikažama i snagama motora. Unapred sam, da kažem, sebe ne ograničio, nego dobro razmislio pre nego što ću polagati koju kategoriju želim da vozim i mislim da je to. Mislim da je 500 kubika za skuteraša 550, ako govorimo tu i AK, i T-Max koji zaista ne znam koliko T-Max ima kubika. Da, 562 Tako da su to neke kubikaže. Ima, naravno, vidim i da postoji Honda od 750 ADV, ima i ta Honda od 350, ali nemam nameru u ovom trenutku da prelazim na jače skutere od ovoga. Divno. Mi ćemo zameniti naše skutere i napraviti jedan krug ovde oko Novog Beograda, čisto da sumiramo utiske, jer može? Slažem se, hvala. Divno, hvala. Shvativši na kraju razgovora da nam je ipak nedostajalo malo više reči hvale za ovaj model, Igor je ipak presrećan vlasnik jednog ovakvog super sportskog skutera. I ja sam siguran da ćemo se ponovo videti. Razlog zašto sam na ovom TL-u, pored toga čisto da vidim kakva je to mašina, je i ta da će sigurno biti pitanja kakav je u poređenju sa Yamahom T-Max. Ali hajdemo prvo od nekog mog utiska što se tiče ovog modela, čisto onako vrlo brzo i vrlo kratko. I jeste sedište sportsko, i jeste da vas tera onako na malo agresivnije sedenje, ali u ovom sedenju možete se malo nasloniti na onaj podupirač za leđa. Što se tiče samog prostora za noge, fenomenalan. To je onaj neki i sportski i turistički položaj. Pogledajte moje noge. Udobno mi je tu nekako zaglavljeno. Da, te heble su takođe onako malo niže, što promoviše sportsko sedenje, ali u redu je, jer opet nekako mogu da se zavalim. Sviđa mi se i zaista lep prvi utisak što se tiče samog sedenja. Hajdemo da stanemo ovde. E sad, sedenje je malo drugačije nego kod T-Maxa, odnosno visina sedišta, i ja na ovom, recimo, skuteru mogu da se onako solidno i lepo naslonim na ulicu. Što mi daje malo više samopouzdanja na nekom semaforu ili ako treba da se stane. Sim, TL, svaka čast. Ovaj displej možda malo zaostaje za nekim svojim konkurentima, ali verujem da mu ništa ne fali, sve je tu. Ovaj satić baš lepo izgleda, onako tradicionalno, a možda za nečiji ukus koji više voli neku tehniku, tehnologiju i gadget, možda je ovo već malo van vremena. Što se tiče retrovizora, ne želim trenutno da ih nameštam jer su po volji njegovog vlasnika Igora, opet super. Nisu mi toliko daleki, relativno su blizu, možda bih u vožnji mogao da ih namestim, ali
možda ipak i ne, bolje kada se stane. Inače ovako što se tiče širina kormana, solidno, lep, širok, baš kako treba da bude. Ne mogu sad da poredim taj zvuk sa T-Maxom, ali stvarno zvuk odlično, lepo se čuje. E sad, što se tiče samih ručica, lepe su, široke, pogledajte, ima mesta. Ima mesta i za mnogo veću šaku nego što je moja. E sad, u poređenju recimo sa T-Maxom, verujem da su ove ručice malo šire, što možda može biti plus za malo, da kažem, gabaritnije vozače koji imaju veću šaku, ajde da kažem košarkašku šaku. E sad, kada je reč o pogledu i ovako plastici, svakako da T-Max ima malo više tih nekih estetskih detalja, ali ni ovo nije loše, zaista. Ni ovo uopšte nije loše. Opet ne mogu da se za noge koliko mesta ima. To je fantazija. Nažalost, prilikom današnje vožnje nećemo imati puno vremena da provozamo ovu bebicu po autoputu i da uradimo neki test ubrzanja. Znam da biste vi to želeli, ali vreme trenutno nije na našoj strani kada je reč o tome i nadam se da ćete to razumeti. E sad, kada je reč o ovom vetrobranu, obzirom na to da je Igor rekao da ne može da se manipuliše, i ja bih rekao da je on ovako na nekom najvišem nivou, smatram da bi bilo je dobro staviti neki nastavak za dalja putovanja. Inače ovako po gradu odlično. Što se tiče vožnje, lagan je, lako se vozi, opet donekle ću uporediti tu neku lakoću i čvrstoću, udobnost i prelazak preko ovih ravnina sa T-Maxom. Prema mojim prvim utiscima, nemojte sad da mislite da je ovo neka konačna odluka i konačno poređenje, dakle poredim samo neke prve utiske. Pa dobro je, miran dečko. Možda mu nedostaje elektronski podizač. Možda mu nedostaje neki displej sa koji je kakvim funkcijama, opremom i tako dalje, ali imajući u vidu cenu onoga što ima, ja bih rekao da je ovo zaista dobra kupovina. Šta vi mislite o tome? Kako se čini vama ovaj TL za sada i po onome što znate o njemu? Nadam se da će ovaj video motivisati još vlasnika sličnih skutera i nižih kategorija koji će biti spremni da sa nama podele detalje, svoje iskustvo i neka svoje razmišljanje kad je reč o njima. Meni će biti zadovoljstvo da vas ugostim u jednu ovakvu emisiju, a do tada ja vam želim zaista svako dobro, bezbednu vožnju i doviđenja.